Dobar dan. Dobrodošli na kanal La Vie Sans Rides. Danas, za razliku od drugih videa, nećemo pričati o lepoti, o negovanju. Doduše, možda se kaže da će biti reč o lepoti. Danas ću da odgovorim na vaš jedan zahtev, jer me stalno pitate o francuskinjama. Za vas koji ne znate, ja sam Snežana Dukanac, kreator programa Život bez bora. Živim u Francuskoj i u poslednje vreme, na neki način, naučila sam pravila života, kako podići kulturu življenja i kako možete sa vrlo malo novca u udobnosti vašeg doma živeti i osjećati se kao francuskinje. Francuskinje su kraljice stila, to mogu da vam kažem iz iskustva. Ja im se svaki dan divim i svaki dan nešto novo saznam. Što se tiče garderobe, pošto bez obzira da li bilo u nekoj televizijskoj emisiji ili u nekom ćaskanju sa prijateljicama, svi me pitate isto. A to je kako se oblače, kako izgledaju, kako se neguju, kako se šminkaju itd. I evo, kao što sam najavila na svom Facebook profilu, napravit ću vam seriju videa gde ćete moći da vidite kako žive, kako razmišljaju i kakve su u suštini francuskinje. Pa da krenemo od njihovog stila. Svaka francuskinja će vam citirati Coco Chanel, Gabrielle Coco Chanel, koja je rekla: moda je prolazna, ali i stil je uvek u modi. Francuskinje su žene od stila. Ja sam pripremila šta svaka francuskinja ima u svom garderoberu, ali isto tako ću vam, pre nego što vam kažem koji su to komadi garderobe koji su vam neophodni, reći ću vam nekoliko pravila koje morate da sledite ukoliko želite da se osjećate i izgledate kao francuskinje. Pod 1. Osnovno pravilo, rekla sam vam, svaka francuskinja će vam to citirati, da je moda prolazna, da je stil u modi. Drugo pravilo je budite oprezni sa bojama. Francuskinje ne ispituju mnogo sa bojama, one koriste osnovnu paletu boja ukoliko nisu stiliste ili ukoliko nisu izučene, da kažem, i obučene za tako nešto. Treća stvar, najvažnija je da ne pokazujete puno kože, što znači kada se rub suknje ide na gore, štikla ide na dole. Isto to važi za francuskinje i njihovo zlatno pravilo je the less is more. Pa da krenemo. Prvo što svaka francuskinja ima u svom garderoberu je nešto što mi zovemo mantila, oni to zovu French coat. Ja vam savjetujem da ukoliko možete sebi priuštite neki bolji koji ćete nositi godinama. Ovo nije francuska kompanija, ja sam sebi kupila Barberi, to je moja najomiljenija marka jer sam u Francuskoj, ali nema veze, super su. Dakle, ovo je broj 1. Broj 2, morate imati dobru jakne. Ja ne ulazim sad u to da li vi nosite kožu ili ne, to je na svakom ponosob, ali francuskinje imaju po jednu kožnu jaknu u izboru svoje garderobe. Drugo, one obožavaju sakoje. Crni sako je nešto što je must have za svaku francuskinju, ali ja sam izabrala ovde jedan potpuno crni. Izabrala sam jedan pošto one vole da se igraju, da recimo se ubaci neki drugi materijal i kad kupuju sakoje uvek vode računa, što znači i za druge delove garderobe, one kupuju stvari koje mogu da se nose jako dugo i koje su zahvalne za kombinovanje. Dakle, idemo dalje. Da li postoji francuskinja koja u svojoj garderobi nema Le Petit Robe Noir, mala crna haljina. E sad, ono što vam ja savjetujem, a to sam ovde naučila, da kupite crnu haljinu koja je s jedne strane klasična, a sa druge strane da ima nešto na sebi što je drugačije. Recimo, ja sam izabrala jednu koja ima ovde neke štepove i ovde ima ubačen jedan onako malo providni deo. Također gledajte kad kupujete malu crnu haljinu da možete da je kombinujete i za večernje izlaske zimi i leti. Dakle, ovo može da se nosi, ova haljina može da se nosi i leti, a može i zimi ukoliko se obuče neki kardigan preko ili sa nekim kaišem itd. Znači, vodite računa da je haljina koju kupujete, mala crna haljina, nešto što možete da adaptirate različitim stilovima.
Naravno, idemo dalje. To je kratka crna haljina, odnosno kratka crna suknja, izvinjavam se. Ja, ova moja je svilena i dizajnirala jedna beogradska kreatorka, pošto ja volim na neki način da promovišem našu modu i naše devojke. Crne pantalone, klasične crne pantalone koje možete da nosite na saku ili na neku košulju, ali eto, to je nešto što svaka Francuskinja ima. E sad, pošto sad nam dolaze lepši dani, a one jako vode računa o bojama, u svojoj nekoj kombinaciji svaka Francuskinja voli da ima ovaj tip košulje. Znači, morate imati jednu. Plavo-bela je boja koju uvek možete uz nešto da kombinujete i ukoliko niste izverzirane u tome, ovako nešto je pravi izbor za vas. Jednu svilenu belu košulju koju možete da nosite u nekim svečanim varijantama. Naravno, obična bela košulja, ja sam uvek za. Jedna bela pamučna majica, bela, a isto tako jedna koja je malo onako drugačija, ali isto da vam bude udobna i da može da se kombinuje i na farmerke i na nešto tako svečanije. I došli smo do nečeg što će nam svaka Francuskinja predložiti, a to su farmerke bootcut tamnije. E sad ću vam reći zašto tamnije. Kada nosite tamnije farmerke, vi ćete svakako prikriti, ukoliko ne želite da se vidi možda neki kilogram viška, tamne farmerke, sad da će biti bootcut ili ne, to zavisi od vaše građe, to morate da prilagodite sebi, ali tamne farmerke su nešto što će vam uvek pomoći da izgledate super kad se osjećate onako malo punije. Idemo dalje. Francuskinje obožavaju skupe torbe. Svaka od njih ima bar jednu dizajnersku torbu i mogu vam reći da svaka na golo oko može da prepozna da li je original ili nije. I moj topao savjet vam je, ukoliko nemate mogućnosti da kupite, da izdvojite određenu sumu novca da kupite firmiranu torbu, bolje je da kupite neku koja manje košta, a koja može da se uklopi u vašu garderobu da izgleda mnogo bolje. Fake torbe vam nikako ovdje ne bi prošle. Ja sam za sebe uzela jednu veću jer ja volim te velike torbe, a Francuskinje obožavaju male torbice i vidjet ćete, ukoliko dolazite u Francusku, da će svaka imati bar jednu malu torbu. To je na neki način njihov zaštitni znak. Također, u Francuskoj ćete uvijek viđati ešarpe. Bez obzira da li je 40 stepeni napolju, da li ste u Nici i Kanu ili ste u Parizu, sve nose ešarpe. Ja ću vam poseban video snimiti kako one nose ešarpe. E što se tiče obuće, znači, morate imati jedan par ovako salonke, ali u boji. Crne, ja mislim da sve devojke imaju, ali priuštite sebi jedne ovakve. Zašto? Zato što one, Francuskinje kažu, nikada u garderobi ne sme da bude, na vama ne treba da bude više od jedne seksi stvari. Što znači, ako imate ovako neke cipele, uz crne pantalone i crnu bluzu izgledat ćete vrh. Pominjala sam vam baletanke, odnosno rekla sam kada se šav na suknji podiže, štikla se spušta. Baletanke klasične, moje su Church, opet engleska marka, ali nema veze. Super izgledaju, baletanke super izgledaju čak i na malu crnu haljinu. I šta još treba da imate da izgledate kao Francuskinje, a to su dobre crne naočare. Voila! Ukoliko želite da vam snimim neki video vezan za Francuskinje, slobodno mi pišite, što putem društvenih mreža, što putem e-maila. Ja vam obećavam da ću, kad stignem, odgovoriti na sva vaša pitanja. Ja se nadam da vam se ovaj video dopao, drugačije nego obično. Ja vas pozdravljam, puno pozdrava iz Francuske i au revoir! I da ne zaboravim, kao svaka Francuskinja od stila morate imati svoj aksesuar.